Kada sam kao klinac od 19-20 godina prestao da igram košarku, odmah se stvorila potreba da nastavim da zarađujem, da nastavim da imam svoju lovu, finansijsku nezavisnost, da budem svoj čovjek, ali opcija za to u Srbiji u tom trenutku uopšte nije bilo. Dakle, mogo si jedino da odeš na građevinu i to verovatno da uđeš u neki stalni radni odnos. Mi smo konstantno imali manjak ponude što se poslova tiče, a hvala Bogu i fakulteti sami koji bi trebalo da imaju usaglašenu politiku školovanja, to jest primanja studenata sa politikom zapošljavanja ili ti koliko nam treba kadrova, to isto nije imalo veze jedno sa drugim, pojavilo se brdo privatnih fakulteta, tako da ne samo u trenutku kad sam prestao da igram košarku nije bilo opcija za to, nego i kad sam završio fakultet. Za razliku od toga, sada u ovom trenutku ovo je svet izobilja, svet mogućnosti i jednostavno neke profesije izumiru zato što više niko neće da ih radi. U ovom videu bavimo se stvarima za koje smatra da je u nekom našem regionu dobro početi baviti se njima u 2023. godini, na taj način steći usmerenje, steći neki, ajde da kažem, prihod sa strane, ako nije primarni prihod, i u svakom slučaju steći finansijsku nezavisnost. Tako da, ukoliko već nisi, krljni taj subscribe i idemo da pričamo o ovoj temi koja može mnogi života da promeni. Pre svega želim da pričamo o nekim veštinama koje su neophodne da bi sve ovo ostalo imalo smisla. Veština broj 1 je engleski jezik. Dakle, sve ove stvari dolaze sa zapada. Engleski je najkorišćeniji jezik u svetu i sva dobra znanja, saznanja, pogotovo ona koja su ažurna, dolaze na engleskom jeziku. Uz to, da bi u nečemu bio prvi ili među prvima, neophodno je da to usvojiš sa neke druge strane. Naravno da su neki sposobni da izmisle svoju stvar, ali u svakom slučaju mnogo više informacija, mnogo više edukacije, kurseva, knjiga i svega ostalog dolazi na engleskom jeziku. Ja ću da krenem od sebe, koji sam u sportu, u amaterskom treningu verovatno napravio nešto. Sva znanja koja sam stekao, stekao sam na engleskom jeziku i upravo ta terminologija, a i naravno samo poznavanje engleskog jezika su bili ključni za celu tu priču. Tako da, pre svega to. Na drugom mestu je posvećenost. Dakle, da bi bilo koja od ovih stvari stvarno postala deo tebe i stvarno ti donela finansijsku nezavisnost i stvarno ti donela neku vrednost, moraš njoj da se posvetiš baš jako. To nije ono pola sata, sat kad stigneš uz drkanje telefona, nego ono idemo all in na to, idemo 3, 4, 5, 6 sati na to i još plus bubice u ušima, stalno slušaš nešto u vezi toga, primaš dosta informacija, stičeš širinu i praviš neku svoju oficijalnu verziju toga. Legni na to što ja kažem, napadni ga seljački i kada stvari krenu da se događaju shvatit ćeš zašto je to bilo jako bitno. I sada da se posvetimo tim zanimanjima za koje ja smatram da je jako dobro početi baviti se njima u 2022. i 2023. godini. Na prvom mestu je lični brend. Dakle, postati youtuber, postati tiktoker, postati influencer na neki način, posvetiti se pravljenju nekog edukativnog, zanimljivog, zabavnog, ažurnog karaktera, dakle davati neku vrednost, možeš na taj način da stekneš veliki following, da te dosta ljudi prati, da izgradiš lični brend i da na taj način otvoriš sebi ceo dijapazon metoda za zaradu. Naravno, pre svega u ovoj stvari treba da kreneš od sebe. Šta ja ljudima mogu da ponudim, a ne kakva je to platforma i kakvi su to ljudi, šta njima treba, nego stvarno da kreneš od sebe, šta ti imaš da daš, u čemu možeš da doprineseš, ko je to tvoj kvalitet i da onda jednostavno kreneš u nekom tom fazonu. Ukoliko kreneš da istražuješ šta je ljudima gotivno, šta ja sad treba da uradim da bih otišao viralno, ta stvar nije održiva i sa tim su mnogi pogrešili i onda jednostavno sav taj trud, svo bačeno vreme, sav novac su otišli niz vodu zato što jednostavno ljudi nisu znali šta će više da rade s tim i nisu više mogli da se pretvaraju da su neko drugi. Kada vidiš šta to možeš da pružiš, treba da izabereš platformu prema tome na koji način možeš da pružiš. Ja svojom primarnom platformom smatram YouTube, zato što je to pre svega long form content, a moja sposobnost da pričam, da objašnjavam, da nemam rečice, uzrečice i tako dalje na nekom zadovoljavajućem nivou i zato me ti možda gotiviš. Sa druge strane, kratka forma contenta, da li su to YouTube shortsi, TikTok, Instagram reelsi i tako dalje, su u ovom trenutku sigurno mainstream i bez obzira da li si za dugačku ili kratku formu, opet treba da se baviš i ovom kratkom formom, zato što je ona jako pitka, ljudi se jako navlače na to i sad
samim tim tvoja mogućnost da izgradiš lični brend je još veća. I naravno sponzorstvo. Ako imaš visok lični brend, dobar lični brend, ako imaš visok nivo kredibiliteta, sva je prilika da će neke firme koje se bave sličnom stvari kojom se baviš i ti, doći u priliku da ti pomažu, da ti daju ili novac ili proizvode i u ovome treba biti jako pažljiv. Pre svega, treba da staneš samo iza onoga u što stvarno veruješ, ono što stvarno koristiš, ono što stvarno ide uz tebe. Nemoj da reklamiraš neke bezveze stvari koje nemaju veze s tobom, koje su ti samo dale pare ili ne daj Bože besplatne stvari da bi radio sa njim. Postoji taj deo našeg ega koji dobija potvrdu da smo mi dobri, da smo važni zato što nam je neko dao besplatne stvari, to neće vrteti točak na duži rok, samo će tebe u tom trenutku da zadovolji, da ti nahrani ego, eto oni misle da sam ja dobar, ali kasnije treba ipak da razmišljaš o ovome kao nekom poslu, da imaš dobar biznis plan i da se jednostavno odnosiš odgovorno prema svom ličnom brendu. Još jedno dobro zanimanje sa kojim možeš da počneš, koji ima veze sa stvaranjem kontenta, je videomontaža. Dakle, te neke still images ili ti slike su prošlost, nisu totalno prošlost, uvijek će biti potrebe za njima, ali je svakako sada u žiži pokretna slika ili ti video. Bio dugačak, kratak video, montaža videa ti pomaže da pomogneš firmama, ali da pomogneš i sebi da napraviš lični brend. Možeš da snimaš reklame, možeš da montiraš tuđe videe, možeš da stvaraš short form content ukoliko te to zanima, ali u svakom slučaju treba da kreneš od toga da montiraš neke svoje videe, da razvijaš interesovanja i mislim da je ovo idealna stvar da se radi sa Mouko, pogotovo sad sa ogromnom količinom video tutoriala na internetu, što plaćenih, što besplatnih, strava stvar. I onda kada me pitate, Vuče, kako da dođem do posla, sve preko veze? Ja mogu da ti kažem da možeš da nađeš neku firmu koja je dobra, koja vidiš da dobro radi, ali recimo ne bavi se TikTokom. I onda im recimo ponudiš da im odradiš 10 besplatnih TikTok videa koje ćeš napraviti na osnovu njihovog sajta ili nekog kontenta duže forme itd. Doneseš im kvalitet, oni shvate da im trebaš i onda ideš dalje. Meni je sada inbox pun mladih ljudi koji žele da mi ponude repurposing ili ti pravljanje kratkih videa od mojih dugačkih videa na YouTube. Modela za ovo postoji dosta više, ali ostavit ću tebi i tvojoj mašti da malo nađete neko rešenje. Dropshipping je još jedna stvar o kojoj treba pričati i to ne zato što je to sada postao trend. Trend je bio pre 10 godina i on je krenuo u suštini mehanizmom da svi ti proizvodi sa Alibabe, sa AliExpressa i tako dalje koji su jako jeftini se dovuku avionom u neko skladište u Americi i onda opet, pošto postoje takva uslužna skladišta, neki sa naočarama sa Tajlanda onako samo čukće i prebacuje te proizvode iz magacina do krajnjeg korisnika, zarađuje veliku razliku zato što ta stvar u Kini košta 2, a u Americi 22 i to je taj model kako je to funkcionisalo, ali ja pošto celu stvar prilagođavam za naš region, mogu da vam kažem da razne vrste online shopova danas možete da napravite i to prilično jednostavno i da čak ne morate da pravite ni svoje skladište, iako bi to bilo dobro. Kupiš proizvode po dobroj ceni na veliko, onda ih prodaješ po nešto višoj ceni, sve to može da izgleda ok, ali sa druge strane možeš i da ponudiš razno raznim firmama i brendovima da prodaješ njihove proizvode i usluge za recimo komišen od 20%. Tako da možeš na svom online shopu da ponudiš bilo šta, što će ti neko dati za nešto manje para, a ti opet da ponudiš po istoj ceni koju i on. To je win-win za sve i dobra stvar i ovakvih modela postoji još dosta, gde ti jednostavno možeš da prodaješ razno razne proizvode i usluge koji nisu tvoji, ali možeš od njih da zaradiš jer praviš veću prodaju za čoveka ili brend. Sljedeća stvar je grafički i web dizajn. Dakle, to su stvari koje pomalo izumiru sa pojavom veštačke inteligencije. AI će sigurno da zbriše 90% ljudi koji se ovim stvarima bave, ali opet ovo je neko znanje koje niko ne može da ti oduzme i koje će uvek da ti bude dobro, ali u ovom trenutku dosta firmi zahteva neke razne prospekte, kataloge, reklame, objave i tako dalje. Također, sajtovi se jako jednostavno mogu praviti uz pomoć WordPressa, tako da mislim da ovu veštinu nije toliko teško savladati, a da je jako korisna kako u poslu, tako i za samog sebe i da jednostavno od toga može da se zaradi. Postoji dosta sajtova poput Outworka, Freelancera i ostalih koji jednostavno nude to posredovanje između freelancera, između ljudi koji znaju nešto da naprave i onih kojima treba nešto da se napravi. Tako da ukoliko kreneš sa tom pričom u ovom trenutku, mislim da još uvek možeš nešto da napraviš sljedećeg godine,
godina, ali pazi, ima i backup plan, u jednom trenutku AI će da zbriše sve to. Sljedeća stvar, jako važna, ja ne vidim kada će da prestane da bude važna, a to je vođenje Instagram naloga. Danas to svoje digitalno postojanje moraju da imaju svi, kako pojedinci, lični brendovi, tako i firme, i često ti kada čuješ za neku firmu, neki brend, neki proizvod, ti odmah odeš na Instagram da vidiš o čemu se radi, tako da svi danas žele da imaju dobar Instagram, da on lepo izgleda, da ima dobar engagement i po mogućstvu da donosi neku prodaju. Dakle, da ima neke lidove, da ima neke konverzije, i to je ono što se može savladati. Pre svega, treba da naučiš kako se prave lični brendovi, drugo, da naučiš o platformi Instagramu ili čak nekoj drugoj platformi koju ćeš koristiti kao svoj posao, naučiš o svemu tome i kreneš da nudiš ljudima opet besplatno da im pomogneš u svemu tome. Sigurno da ti je referenca broj 1 da imaš svoj Instagram koji ima dobro praćenje, koji ima dobar engagement, ali opet to nije neophodno, možeš firmama, ličnim brendovima, proizvodima da ponudiš da im vodiš Instagram, možda i besplatno, da na tom probnom radu zaslužiš svoje mesto i svoju zaradu i da na taj način tako i nastaviš. Još jedna stvar koja se dosta događa u našem regionu u zadnje vreme je pravljenje garderoba, pre svega pravljenje majica. Recimo da od 4 do 7 evra košta da napraviš svoju majicu sa svojim dizajnom, sa svojom aplikacijom, možeš da napraviš svoje markice i tako dalje, znate moje Superhuman, prvi tim i sve ostale majice, i to je super stvar, mada tržište kod nas biva prezasićeno. Ja bih vam preporučio da pravite neki drugi komad garderobe i znam brojne ženske osobe i ženske proizvode koji su u tome uspeli, zato što ipak to neko uže tržište i opet ti neki posebniji proizvodi poput ešerpi, poput nekih raznih aksesoara, torbica za žene mogu da prođu dobro, ali opet ovo nije služilo da ti dam ideju šta da radiš, nego samo da ti dam ideju da razmišljaš široko i da napraviš nešto za čime tržište nije prezasićeno i opet da napraviš nešto za što misliš da možeš dobro da napraviš. I za posljednje mjesto sam ostavio svoju profesiju. Dakle, ovo je jedna od najbrže rastućih grana, pogotovo ovo zemaljskih, nije digitalna, barem ne u ovoj prvoj fazi. Danas svako može da bude trener. I ljudi iz moje branše to mrze, kaže svako može, vidi ih ovi, pojma nemaju i tako dalje. Moj stav nije baš takav, pre svega zato što mislim da neko ko je sada na početku bavljenja nečim može da dobije mnogo pomoći od tebe koji si recimo u tome na ozbiljan način 6 mjeseci. I na taj način treba i gledati na stvari. Pre svega kreneš da treniraš, kreneš da stičeš znanja na engleskom jeziku pre svega, kreneš da napreduješ i da probaš stvari na sebi. U jednom trenutku dići ćeš nivo samopouzdanja, dići ćeš nivo inicijative da pozoveš svoje društvo i da njima pomogneš, i u jednom trenutku kreće i marketing. Krećeš na Instagramu, na drugim društvenim mrežama, da pričaš o tome, da slikaš, da snimaš, i onda to raste, raste, i u jednom trenutku će neko hteti da ti plati za tu uslugu i to je sam početak. Tako se stvar razvija, ali pre nego što kreneš da razmišljaš o zaradi, razmisli o kvalitetu koji možeš da pružiš. Po meni je to najvažnije, najvažnije je stvarno posvetiti se nekoj stvari, a mnogi me pitaju koji je najbolji kurs za personalnog trenera, koji kurs da završim, koju školu da završim, to ti u ovom trenutku ništa ne znači, zato što ta znanja nisu više ažurna i mogu da ti daju širinu, ali ne mogu da ti daju zanat u rukama. Zanat u rukama dobijaš praksom, tako da napadni stvari sa jedne i sa druge strane. Ja naravno neću da predložim nikakav kurs i ništa drugo, osim one samouke varijante, samouke inicijative koja je tu najvažnija. I stigli smo, drugari, do kraja naše liste poslova za koje ja mislim da je dobro krenuti, baviti se njima u ovom trenutku. Sva sreća više globalno ne važi ono jedan čovjek, jedno zanimanje. Ne moraš da studiraš nešto čime ćeš se baviti i ne moraš da se baviš samo jednom stvari, da kažeš da je to tvoja profesija. Možeš da promeniš 100 stvari, 100 interesovanja i treba imati brdo hobija, zato što svaki od tih hobija u jednom trenutku može da krene da ti bude izvor prihoda, da stekneš finansijsku nezavisnost i samim tim da postaneš slobodan čovjek. Nekada je najvrednija jedinica bio novac, a sada je vreme. Razmisli o tome da li ćeš da traduješ veliku količinu, veliki procenat svog dnevnog vremena za neku količinu novca, ili ćeš da provališ foru da zarađuješ veće količine novca, a da svoje vreme provodiš kako hoćeš. To je suština finansijske nezavisnosti i to je ono što vam svima želim i to je na neki način predmet moje inicijative u svemu ovome. Nadam se da vam pomaže. Pretplati se na kanal, bindžuj po istom i vidimo se ovih dana. Ćao!